Ovi radnici su zadovoljni. Oni su deo velike porodice Serbia Zijin Copper. Ogranak RBM je od osnivanja otvorio 1430 radnih mesta. Za mene lično jeste da sam dobila posao ovde pre 3 godine, otprilike. Kompanija je napredovala u tome što je uložila dosta o zelenjavanju generalno oko rudnika, u krugu rudnika i malo i van rudnika. Generalno omladina je zapošljena, dosta omladina je zapošljena, samim tim pretpostavljam da i nema toliko odliva iz Majdanpeka ljudi. U suštini bolje se živi u opštini Majdanpek i u okruženju. Mladi ljudi su se da zapošljavali. Uslovi rada su znatno bolji, uložili su u ekologiju, u zaštiti životne sredine. Dosta se promijenilo na bolje. 2018. kad su došli, kad je došla kompanija Zijin, kao prvo izbrisani su grafiti koji su stajali na ulazu i izlazu iz Majdanpeka, da se ugasi svetlo po zadnji izaći. Dolaskom kompanije Zijin otvaraju se novi vidici. Povećana je proizvodnja 2,5 puta, zaposlenje radne snage je veće, uslovi rada, štiče sami uslova i bezbednosti su na daleko višem nivou. Mnogo se investiralo u rudnik, napravili su novi pogon, napravili novo drobljenje, 2 transport sistema, potpuno nova flotacija. Proizvodnja je povećana 2,5 puta. Sa proizvodnom je povećana i radna snaga. Znači, otvoreni su novi vidici, Majdanpek je dobio nova krila. Prvo, da kažem da su sigurnije plate, a drugo, dobili smo novu radnu snagu, mlade ljude. Znači, postali smo više radnika, već je naša ova generacija već pred penziju. Znači, imamo dosta radnika koji imaju možda 3-4 godine do penzije i ova zamena sada sa decom, maltene su deca, znači to su sve 20-godišnjaci, mnogo nam znači. Zijin kompanija mnogo pridaje značaj uslovima rada. To se vidi kroz opremu, kroz alate, kroz HTZ opremu, poboljšanje, znači mnogo su rigorozni što se tiče uslova rada, oko sigurnosti, tu se mnogo pridaje značaj, znači to je stavljeno malte ne u prvi plan, imaju nekih 10 tačaka nulta tolerancije, što mora se poštiti. Građani Majdanpeka su zahvalni kineskoj kompaniji. Znači mnogo za ceo kraj, ne samo za mene, jer bilo je napušteno. A sad svi, nek kažu Kinezi, neko jedno drugo, ali počinje da se dešava neki procvat. I nadam se da će od njih da počne da procveta ovaj kraj. Jer svi idu u inostranstvo, kraj sve manje i manje ljudi. Pa nama znači mnogo jer smo sada došli ovde i primamo platu odatle. A to je za život? Mnogo. U celini gledano nije lošo. Možda ima neki propust i to, ne znam, ali u celini gledano nije lošo. Što znači? Dobro je. Za Majdanpek i okoline je za sad spas. Spas. Zaposlili su deca, zaposlili su mladi ljudi koji su otišli. Prvo moj unuk je bio otišao u države, vratio se, mislim, spas. Najbolji zaključak je dao Jen Heyuan, generalni direktor ogranka RBN kompanije Serbia Zijin Copper. Rečima, nastavit ćemo i u buduće da zajedno radimo na izgradnji grada Majdanpeka i na pisanju novog poglavlja kinesko-srpskog prijateljstva.